Ovo su zaista izmenjene okolnosti. U prethodnim godinama obeležavanje Međunarodnog dana muzeja je bilo u okviru onih 10 dana kada smo imali manifestaciju muzeja za 10 i onda su se tih dana razne manifestacije događale ovde kod nas. Ove godine je to specifična situacija, međutim, mi smo već tradicionalno nekoliko godina unazad ovaj dan obeležavali družeći se sa decom osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj ovde iz Šida. Priredimo uvek neku malu radionicu, oni rade nešto po predlošcima slika ili njih u zavisnosti od njihovih mogućnosti, onda malo jel, proslavimo rođendan onako kako to treba uz neki sokić i uz neke slatkiše. Ove godine oni nas nisu zaboravili, pošto škole ne rade, oni nisu došli ovde kod nas, ali su nas obradovali jer su oni svako kod kuće uz pomoć svojih roditelja uradili jednu bojanku sa pravilima lepog ponašanja u muzeju. Oni su to fotografisali, odnosno njihovi roditelji ili nastavnica Svetlana Tanacković koja je to nekako koordinirala. Oni su to nama prosledili putem ovih pametnih telefona današnjih i mi smo tu bojanku i njihovu čestitku objavili na našoj Facebook stranici, jako nas je obradovala jer eto, obeležili smo opet ovaj dan, opet družeći se s njima, mada ne u fizički nekom bliskom kontaktu, nego malo na daljinu, ali prosto ta naša tradicija se nastavila. A ove neke manifestacije koje smo planirali da će biti u okviru te manifestacije Muzeji za 10, za sada su pomerene tamo negde za oktobar mesec. Ukoliko ne bude i na jesen neke vanredne situacije ili nečeg u vezi sa ovom epidemijom, mi se nadamo da ćemo te neke planirane programe odraditi. Ali eto, ja bih iskoristila priliku da prosto i svim kolegama muzealcima čestitam njihov dan, a da sve i naše sugrađane, a i stanovnike Srbije koji su raspoloženi da dođu u Šid, da posete naš muzej. Mi radimo za posetioce od 8 do 18 časova, uz jednu specifičnost da je opet zbog ove trenutne situacije broj posetilaca koji u isto vreme u našem prostoru mogu da borave 10.